U moru Barbika, a ovdje je sa mnom i Skiperka. Sećate se Skiperke? Barbika tinejdžerka, ona mi je bila omiljena. Stvarno? Da, da. Bolje nego Barbika. Kad si mali, onda su ti tinejdžeri super, tako da... Ja sam... Tebi ne? Ne, htjela sam budem Barbika uvek. Meni je Skiperka super. E, pa ti si zato sad Skiperka. Dobro. E, Marina moja, dođi, ali mnogo si slatka. Hvala, i ti si. I napred da te vide kako su ti cipele i sve kako si. Prava Skiperka. I da pravimo Barbie tortu onda. Pa gledajte, Marina. Evo mi patike. Malo čudno, ali dobro. Ali slatko, jer bi ovako da idemo u grad jednom. Inako mislim da smo lude pa šta fali. Pa izlazimo večeras. Da. Evo ovako, pravimo Barbie tortu. Pretpostavljam da se sećate, bar smo mi volale tortu u obliku barbike, ono unutra ide baš prava barbika u sredinu, pa je napravimo veliku lepu haljinu. Evo kako se radi, lep je recept, pritom i ukusan, pa da počnemo. Ovdje smo skuvale, moja Skiperka i ja, 4 pudinga sa litrom mlijeka, 4 pudinga od vanile, litar mlijeka i 8 kašika šećera. Ohladili puding, tu je. I sada unutra dodajemo jedan ceo maslac, 250 grama ili margarin, kako hoćete, može jedno i drugo. I to ćemo sada umutiti. Sobne temperature, to bi bilo najbolje. Da stavimo kecelje. Stavimo kecelje, nećemo. Ne. Nećemo biti onda ovako barbika. Pa to je. Ili imaš ti barbike, Marina? Pa imam negdje u vikendici. Mislim da ih nisam bacila. Ali ne igram se više. Si volela da si igra? Da. Najviše sam volela da im pravim kuće i stanove. To mi je bilo omiljeno. Ja da ih oblačim. Da. I da pravim frizure i da oblačim. I ovo to mi je bilo... Meni to okej, ali to da im pravim kuće, to mi je nešto najinteresantnije. Ja sam u stvari skoro sve vrijeme samo pravila te kuće za barbike. Pa da. Ne znam. Garderoba me od uvijek nije zanimala. Evo ga, ovo smo umutili. Tako je. To je dovoljno. Sad bi mogli nastaviti isto sa ovim mikserom da mutimo, ali nećemo. Ja sam krenula da perem ruke, pa su nas onda nešto poremetili. Dodaj sada unutra sve ostale namirnice, molim te, Skiperka. Dobro, ovdje je 150 grama oraha ili badema ili lešnika. Dobro. Šta volite. To. Onda bananice. 7-8 komada, ove čokoladne. 7-8 komada čokoladnih bananica. Iseckane. Mrdni malo, dobro. Ovdje. Onda keks mleveni, 200 grama, bilo koje vrste. 200 grama mlevenog keksa. Da. Čokolade, 200 grama izrendane. Aha, samo rendane, dobro. Da. Češ ti moći u ovome baš je? Ne znam, ja ću sad oprala sam ruke pa ću pre da nekako neću moći kašikom. Da. Rukama ću mesim, dobro. To. Onda 200 grama prah šećera. Joj. Joj, ne znam, da ti već kreneš malo da mutiš pa... Hoću ti dodati, ne znam šta ti kaže. Ajde. Dalje. Evo ga. Ma da ja ne znam zašto taj prah šećer i treba, zato što je to već dovoljno slatko. I meni tako deluje. Nećemo sve. Slobodno smanjite, da, nećemo sve. Ne, 100 grama. Da. Dovoljno je. I žele bombone, isto koliko hoćete, može, to je jedno 100-150 grama. Tako je. To je lepo, da bude šareno. Da bude šareno, barbikasto skroz. Da. Evo ka. Sad ću to sve da promešam. I ovo je stvarno dobra smesa. Ne može biti loše. E sada, kada budemo stavili unutra barbiku, odnosno ovu smesu oko barbike, morat ćemo malo da ohladimo. Šta si napravila s njom? Barbiku smo uvili u ovu providnu foliju. To je kao neka pothaljina. Da ne bi baš direktno kombinezon. Da ne bi na golo telo haljinu. Vezali smo joj kosu, podignemo joj ruke. Dobro. Na gore i onda ćemo tu da formiramo haljinu. To je to. Da, bitno je dlake da ne upadaju u haljinu. O kosa misliš? Ja ne znam koji je vama bio najsrećniji dan. Ja znam. Kad sam dobila barbiku. To je li da? Da. Bez premca najsrećniji, zato što je bio najbezbrižniji. Znači kad si dete, nemaš brigu ni oko čega i samo želiš barbiku. I onda kad sam dobila, doneo Milan, mamin kolega sa posla iz Italije, pošto tad u Zagrebu nije bilo barbika. I kad mi je javila s posla da došao Milan iz Italije, ja nisam mogla da dočekam da dođe s posla. Meni kad se rodio brat, onda sam dobila barbiku,
ali to je već bila velika. A pre toga sam imala neke barbike iz Španije, tata mi je donio. One su bile tako dobre, nisu bile ove klasične, plavuše, nego su imale brown kosu, imala sam Kena i onu decu njihovu i to mi je bilo. Evo ga, sada stavi u sredinu barbiku. Da, i kako su rekli da ta smesa treba malo da... Odstoji. Odstoji, da se ohladi, jer se onda bolje formira. Jeste. Barbiku zabadamo ovde. U sredinu. I sada će ona i bolje da se formira kada se ohladi. Sad neće moći dobro ni da stoji, zato što se onda sad sve ovo podigne i napravi se kao haljina jedna velika princeza. Da, bude čvršće. Bude čvršće, tako da sad ovo nećemo moći baš da manipulišemo ovom smesom, jer još uvijek nije dovoljno tvrda i hladna. Na kraju kraju ne treba skroz. Ovaj gornji deo ćemo pokriti kasnije šlagom. Ali kad smo napravili ovako otprilike, a kasnije kad se ohladi, onda ćemo još bolje da napravimo ovu haljinu okolo. To ide sada u frižider. E sad, pošto mi nemamo vremena da čekamo da se ona sad stegne i ohladi, mi ćemo ovako da pokazujemo samo kako bi se to radilo sa šlagom, a vi ćete obavezno sačekati u frižideru da to malo odstoji. Stavite šlag i ofarbate ga ili slatku pavlaku, plavu boju, roza, zelenu, kakvu god hoćete i onda pravite lepo haljinu kakvu god poželite. Samo skloni, Marinče, molim te. To. Ovako. I sad može drugi sloj da ide neki rozik, neki plavičasti ili kako god. I ovaj gornji deo ćemo također kao korsetić da napravimo, da prekrijemo. I onda kad to bude sve gotovo, Marinče, može da izvadiš onu koja je stajala. I dobit ćemo... Nisam još! Evo je... Jednu, na primjer, ovakvu. Jedna može ovako vrpca okolo. Ovo se stegnemo pa ćemo posle da završimo. Nemo se sada ovako. Tako. I evo nam barbike koja može da se jede. Kada sečete, naravno, samo pazite, baš ne sečete nogu. Ali uvili smo je tako da možemo posle da se igramo barbikom. Sa barbikom i da uživamo. To je princeza. E, barbike iz tiparka peru sudova posle kada smo ubrljali. Stvarno? Moram. Da sam mislila da Ken to radi. A, Ken. Može Ken. Sada sklonimo dole barbike da operemo. U timovima možemo da se ovo zezamo. Prljavi sudovi od torte koji smo pravili su tu. Jer i barbike, kao što smo rekli, moraju da peru sudove. Dakle, kad se skockamo, sredimo, kad dođemo kući na kraju dana, sudovi moraju biti oprani, jel? Ko će drugi nego mi? E sada, pošto ćemo nas dve biti u takmičenju, koja će više sudova da opere, mislim da bi bio red da imamo i neku podršku. Bilo bi dobro. Hoće neko da dođe da vam pomogne, neku Marinin tim, neku moj. Dođite. Ušto ste lepe devojke. Ste sestre? Da. Jeste? I ti si opetila barbu, znači ti češ to mene. Dobro. Ti ti sa mnom, mislim da pobedimo. Anđela, a ti? Nađa. Imate krpe ovde, vidi da nam pomognete da se obrišu sudovi, a mi ćemo u samo jednu kap ferija da vidimo koliko možemo da operemo sudova. Dakle, kad potrošiš, to je to. Može? Dogovoreno. Uzmi. Vi navijajte, ko hoće za Marinu, ko hoće za mene, kako god. Može? Tri. Četiri, sad. Jedna kap, Marina. Jedna, evo. Dobro. Pa se guraš! Što hoćeš, ovo je tako niče. Bezobrazna, vidiš što se gura prva gore. Griši, griši, griši. Pobjedile? Ne, nismo pobjedile. Mislim da je sad ću da prebrojimo. E,
Ja imam još. Ja mogu još sudova, ali nemam više. Ja isto. Dakle, gotovo. Je bilo još sudova, mogli smo još. Raširi da izgleda više. Ti se me zabrala kaže, raširi da izgleda više. Ova skiperka je čudo. Da vidimo. Brojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, za 3 smo vas pobedile. A moja velika čerka se računa kao vaše dve. Opet. Ovo su na računa i kašite. Da kašite male. A vidi nama sve to masno bilo. I još na dole preko... Ajde, ćemo mi pustiti. Pobedile. Ajde. Pobedile ste. I dobijate zbog toga, izvolite, tri ferije. Koristiš ti inače ferije? Da. Da? Znači, pere sudova, izvoli. Dobila si tri ferija. Hvala. I, aha, za vaše stopranje. Aha, može. Mogu li vas, može? Pošto ste sestra, možete i da podelite. Da. A ti, Marina, ne znam. Ne, ja volim što ti pobedila.